Ono što ćete sada vidjeti vrlo je zanimljivo i vrlo je korisno. Ova mala sprava može da pokaže koliko u našem organizmu ima minerala, teških metala, slobodnih radikala. Zašto je to važno da znamo i šta ti parametri govore o našem zdravlju, pojasniće nam doktorka Ana Gifin, koja se bavi preventivnom medicinom i hranom i ishranom. Ana, dobro nam došli. Bolje vas našla, dobar dan i veliko mi zadovoljstvo opet da budem ovde sa vama. I ovom prilikom sam evo donela jedan naš mali dijagnostički aparat, a veoma moćan, kao što ste i rekli. Pitala sam se, naravno, pre nekoliko godina, jer sam ja prvi put ovo u Briselu videla ovaj aparat koji se koristi na klinikama vrlo ozbiljnim. Kad sam videla da je 99,98% njegova pouzdanost u smislu davanja tačnih rezultata, kao što se dobije, recimo, ispitivanjem kose na teške metale, recimo, arsen, olovo, živa ili noktiju, to sam onda prihvatila kao jednu metodu bez koje sada više ne mogu ni da radim i u praksi je dala ogroman značaj, doprinos zaista izvanredan. Volela bih da pokažemo kako funkcioniše taj aparat, pa pozivam nekog iz publike koji je zainteresovan da ustanovi koliko ima minerala, teških metala i još nekih supstanci u organizmu. Pridružite nam se, izvolite. Dakle, ništa ne boli, je li tako? Ne, ovo je neinvazivna metoda. Kroz ovaj površni sloj, mi propuštamo svetlo. Ja ukucam najpre neke podatke koje ćemo ovde sada ubeležiti. Zatim propuštamo to svetlo kroz te određene tačke. Ima ih četiri, mogu da budu tri, ja radim na četiri tačke. I rezultat preko kompjutera, povezani smo sa, recimo, luksemburškim serverom. I sad je potrebno malo da sačekamo. Da se on obradi i mi ćemo dobiti rezultat. Kod veoma mladog sveta, potpuno zdravih, recimo, viđam baš dobre rezultate. Više pronalazim teških metala ovde, u ovim krajevima, pa boga mi naročito u Vojvodini, pa posebno u, recimo, okolini Zrenjanina ili Vrbasa ili... Dakle, Vojvodina nam je malo problematičnija. Međutim, i to opet sve studije koje se bave životnom sredinom i govore u prilog tome da je pijaća voda ozbiljan problem. Dakle, zašto su sporni teški metali? Što oni štetno prave organizmu? Teški metali su supstance koje, najjednostavnije rečeno, truju naš organizam, truju naše ćelije. Ljudi koji žive u gradovima imaju veći procenat, da zbog zagađenja, zbog saobraćaja, pušači recimo, oni imaju recimo više kadmijuma, onda osobe koje stanuju u nekim krajevima zemlje imaju u pijaćoj vodi recimo više različitih teških metala. Zatim, ljudi koji jedu puno morske ribe, oni imaju dosta žive, zato što danas ne postoji, danas sve morske ribe imaju živu, morski plodovi imaju živu, more i okeani su puni žive. I ono što je, nažalost, za sve one ljubitelje tih nekih tunjevina, tuna, to su te velike, dugo živuće ribe, one su... najveću koncentraciju žive. U nekom trenutku bilo je vrlo popularno ulje ajkuriline jetre koje se propagiralo kao nešto što bi trebalo da popravi imuni status, da ojača organizam. Da li to znači, ovo što smo sada čuli, da li to znači da i ajkula kao velika riba, dugoživeća riba, ima žive u sebi? Vidite, ajkula ima jedan definitivno životinski fenomen, da kažem riblji fenomen. Ajkula je maltene jedino živo biće koje ne može da oboli od kancera. Ona ima neki specifičan sistem čišćenja organizma, tako da je i to ulje od ajkuline jetre zapravo prirodno čisto ulje. Lekovito. I može biti lekovito. Ana, javljaju nam da su rezultati stigli sa štampača koji je povezan na ovaj laptop i uređaj. I evo, hvala. Ovo vama prosleđujem jer ja se u ovo ne razumem. Konkretno vidim jedan ekstremno veliki nedostatak joda. Dakle, jod koji može da sugeriše problem ili sa štitnom žlezdom ili sa nekim fibroadenomima. Tako da, evo sad pitanje jedno i za vas, da li je kod vas funkcija štitne žlezde u redu ili imate neke... Imam umanjena raštita žlezde. U 55 godina sam išla, snimila sam. Dobro, to je jedan od razloga što mi možemo odmah to da vidimo.
neku terapiju uzimate? Jeste, letox. Ono što ovde postoji kao jedan umereni manjak, a jeste, i takođe ispod donje granice, to je selen, a poznato je bukvalno da svi pacijenti koji imaju problem sa štitnom žlezdom moraju ili piju terapiju, moraju da uzmu i selen kao suplement jedan. Ja selen dodajem i kod svih mojih pacijenta koji imaju ili kancer ili imaju neke predispozicije, prosto ja, da se taj imunni sistem popravi. I naravno, evo ga, magnezijum. Možda jedno 10% mojih pacijenata da je bilo sa normalnim vrednostima magnezijuma i to su bili samo oni koji su redovno, recimo, pili neki suplement magnezijuma. Da. Magnezijum učestvuje više od 300 različitih metaboličkih funkcija u telu. Stare studije su pokazale da ukoliko popijemo recimo čašu alkoholnog nekog pića, da ćemo mi izgubiti magnezijum u kompletnu našu neku rezervu magnezijuma. Dakle, da će to da bude bukvalno neophodnost da mi uzimamo ovaj neki dobar, pravi... Bilo kog žestokog pića? Bilo kog. Kako se magnezijum nadoknađuje, ako je važan za sve metaboličke procese? Ja u praksi nisam videla neku ekstra dobru mogućnost, da to nije, recimo, nadoknada nekog dobrog oblika. To mogu da budu i prirodne mineralne vode koje već imaju u sebi prirodno magnezijum. To je uvek izuzetno dobro vezan. Doktorka, šta je još potrebno uzimati kroz suplemente što ne možemo hranom, koliko god da se zdravo hranimo? Rekli smo magnezijum, je li tako, selen? Ja sam često u praksi primetila i određene visoke čak nedostatke hroma. To se naročito i vidi kod mojih pacijenata koji imaju šećernu bolest, diabetes mellitus tip 2. Kod izuzetno gojaznih mojih pacijenata, kod insulinske rezistencije, dakle kod devojaka koji imaju policistični ovarijalni sindrom i tako dalje, izgleda i hrom jedan od minerala koji bismo morali uzimati kao jednu nadoknadu da bi se metabolizam šećera, ugljenih hidrata odvijao kako treba. Tako da je to... Kakav je status hroma kod gospođe Jelice? Je li to dobro? Za čudo, i to je nešto, većina rezultata su kod nje dobri. Za čudo, zato što Jelica je zdrava. Praksi... Bravo. Ovde je jedan umereno mali nedostatak silike. Silika se nadoknađuje i kroz konzumaciju, recimo, zelene salate, zeleno lisnatog povrća, pa ako to volite, to će vam onda... I koristimo. Zbog čega je ona važna? Silika je važna, odnosno silicijum, je važan i za sintezu kolagena, za sprečavanje pojave bolnih zglobova, za prerano starenje kože, sprečavanje, dakle, nastanka tih nekih vidljivih manifestacija. Tu i to, on se, recimo, nedostaci silike se isto često vide u praksi. Da pogledamo kako stoje rezultati teških metala, to je vrlo interesantno. Koliko teških metala imate u telu? Ovde što je dobar jedan znak je da se nigde niste zacrvenili, tako da nigde nije kritična situacija. Ali najveća kvantitativna vrednost je u ovom merenju vrednost žive. Pa sada ide pitanje i za vas, da li spadate u tu kategoriju. Da, verujte mi da stvarno dva puta sigurno nedeljno koristim. Jedete ribu? Da, jedem ribu. Izbegavajte onda te neke dugoživuće... Velike ribe. Velike ribe, dakle to neka budu neke skuše, recimo... Da, to i da. Da. Ovi drugi teški metali su u relativnoj dobroj ravnoteži. Može uvek da se koristi, recimo, u ishrani i nešto od namirnice koje prirodnim putem čisti teške metale. Tu spada špargla, ne znam da li volite asparagus ili šparglu. To je, recimo, jedan od najboljih prirodnih čistača. Tako je. Šta je još pored šparglje? Beli luk. Beli luk. Dakle, sve one namirnice koje donose i sumpornu komponentu, to može da bude prokelj, kelj, to ono što ne vole deca, ali... Zelene namirnice. Ali odrasli vole, da. Tako da je, to je brokoli, to su namirnice koje prirodno mogu da čiste. Jelice, hvala vam, čuli ste, dobri su rezultati. Dobro je. Ana, u rezultatima postoji, je li tako, po stavkama, aluminijum, još neki teški metali? Jeste, arsen, barijum, berilijum, bizmut, kadmijum,
živa, olovo, konkretno ima nikl i tako dalje. Aluminijum? Aluminijum, pa mi smo nekako i okruženi u domaćinstvu aluminijumom, ali se ima posuđe, ima tih nekih folija. Jedan put kad sam zaista videla rezultat koji je bio mnogo loš, to je bilo kod jedne mlade žene koja je imala kompletno trovanje aluminijuma. Ja sam mislila da je neka greška u pitanju, da ćemo tu raditi ponovo. Međutim, kad sam malo ušla u tu neku priču o njenom načinu života, stilu, šta radi itd., ispostavila se da je ona devojka koja radi u parfumeriji, koja ima 12 sati radno vreme i koja neprekidno je u prskanju onih hemikalija i dezodoranasa i parfema itd. To znači da aluminijum ima u parfemima i dezodoransima? Vrlo interesantan rezultat, jer mi znamo po tim nekim starim studijama da treba izbjegavati aluminijum iz dezodoranasa zato što navodno mogu da izazovu kancere. Eto, to je jedan zaista slučaj bio vrlo, ona je 26-27 godina, sa fibroadenomom, dakle na dojkama. Tako da je i tu negde već uzročno-posledično imala neke manifestacije. Srebro takođe spada u jednu od stavki koju analizira ovaj uređaj. Srebra ima... Odakle nam srebro u telu? Srebra ima i u pijaćoj vodi, i srebra ima i u nekakvim staklenim ambalažama. Dakle, i njega ima u određenim plastičnim ambalažama. Tako da to je ono sve što... I naravno ima ga prirodno. Dakle, prirodna neka situacija. Šta može, recimo, višak srebra da napravi u telu? Može da napravi česte glavobolje. Dakle, svaki i teški metal koji se nalazi u telu može da da određenu simptomatologiju koja je čak vrlo nespecifična, tako da vi ne posumnjate na to. A ne mora biti trovanje? Da, glavobolje, nekad zamućen vid, čudni bolovi u telu, neke čudne manifestacije. Od nekih teških metala, između ostalog i srebra. U tim rezultatima koje dobijete postoje još dva vrlo važna podatka koje vam govore u kakvom je stanju organizam, a to je količina slobodnih radikala. Svaki ljudski organizam ima u sebi taj jedan biokapacitet da se bori protiv slobodnih radikala i taj biokapacitet u stvari predstavljaju takozvani antioksidanti. Selen je jedan od snažnih antioksidanata. Vitamin E je jedan od bukvalno najsnažnijih, onda alfa-lipoinska kiselina koju mi pravimo, glutation koju mi pravimo. Zaista imamo mnogo i mi supstanci. Međutim, kad u jednom momentu organizam posustane, kad je toliko već zatrovan, dakle i onda toliko se troši da onda nema kapacitet da pobedi tu situaciju. Ne može. I ukoliko u jednom momentu porastu ti slobodni radikali, mi nismo u stanju više da se izborimo protiv toga i dolazi do raznih bolesti. Pa recimo, kritičan je svaki preko 45% slobodnih radikala, dakle to je već visoka jedna vrednost, i biokapacitet plazme ispod 45%. Šta znači biokapacitet plazme? To je, dakle, koncentracija antioksidativnih elemenata unutar našeg tela, dakle unutar krvne plazme pre svega, koja je dovoljna i koja je sposobna da stalno drži u niskim vrednostima, dakle oko 20-30% slobodne radikale, koje mi možemo da tolerišemo. Dakle, čim biokapacitet plazme počne da opada, radikali rastu. I mi moramo da uzimamo antioksidant. Dakle, nije dovoljan više onaj sistem odbrane u našem telu. To koliko sam shvatila znači da bi trebalo da uzimamo suplemente i antioksidanata, je li tako, ali ne na svoju ruku? To nikako, jer ako imamo jako dobar biokapacitet plazme, da imamo dobru oksidativnu protekciju, a mi uzmemo neki antioksidant, pa makar bio i C vitamin, mi ćemo ući u nešto što se zove prooksidativni stres. Dakle, isto ćemo uraditi kao da imamo nenormalno visoke slobodne radikale i nikakvu oksidativnu protekciju. Dakle, tu treba biti ekstremno oprezan, zaista. I ne na svoju ruku. Ana, mnogo vam hvala na svim korisnim informacijama. Mi nismo ispričali priču do kraja, naravno, to je vrlo teško jer ima mnogo važnih podataka. A družit ćemo se ponovo. Hvala vam što ste nam bili. Hvala Jelici što je bila hrabra. A nešto ste i naučili, je li tako? Mi vam želimo da budete jaki kao da ste od čelika. Naravno, bez teških metala u telu.